Poslednja u nizu krađa u Čaglavici dogodila se pre dve večeri u domu Dekića. Dok su gledali televizijski program u dnevnoj sobi, lopovi su im preko terase upali u kuću i pokrali zlatni nakit i novac. Vrednost ukradenog je blizu 5.000 evra. Zato rekao sam da su sve iz ormara povadili, rasturili, fioke prosipali na krevet, na pod, obijenu terasu. Pre jedno dve, tri godine bila krađa, pokrali su mi alati i kolica i sve što je moglo da stane tu. Tokom vikenda lopovi su upali u kuću u kojoj stanuje Biserka Nešić. Odavde ništa nije ukradeno, ali je po sobama napravljena premetačina. Prema Biserkinoj priči, kradljivci su prethodno obili susednu kuću, ali pošto su shvatili da komši imaju ugrađen alarm, pobegli su. Kuću su mi napravili lom. Nisam od ulaznih vrata do... I gore na sprat sve neke stvari su gazda ostavio i gore sve prevrli. Međutim, videla sam, pare nisam imala, zlato nisam imala, to što je glavno. A ovo sve su sa blatnjavim cipelama, evo, sve po krevetima. Nekoliko dana ranije, u novogodišnjoj noći, iz porodične kuće Markovića ukraden je televizor. Slađana Marković je čula lopove i videla ih kako beže kroz prozor. U 9 sati uveče ušli nam lopovi, ukrali nam televizor. Ja sam ih čula pa sam ih sprečila za ostatak. Prevrnuli su nam sve po kući. Da ne smeš sad ti da u svoje dvorište sediš. U kuću ti uđu, ti u jednu sobu sediš, a oni u drugu rovare. Svi ovi slučajevi prijavljeni su policiji, ali rešenja još nema. Žrtve krađa nezadovoljne su njihovim radom i sposobnošću da se uhvate u koštac sa lopovima. Policija je bila, nije čak ni otiske uzimala kod nas. Otišli su, rekli su nam za dva dana doći ćemo da pogledamo kamere sa strane, zato što imamo na sve strane ovde kamere od komšija. Nisu ni došli od 31. uopšte ni da pitaju ništa, ništa policija. Znači uopšte ih i ne interesuje i zato se dešavaju ovake stvari. Ovo je postalo nenormalno, ne znam. Ne znam šta ljudi koji su zapošljeni, koji rade taj posao, misle. Mislite na policiju? Mislim i na policiju i na pravosuđe, jer jedno bez drugog to ne ide. Nažalost, u policijskoj stanici u Gračanici nismo uspeli da dobijemo odgovor o istragama. Na portirnici su nam rekli da je komandir stanice odsutan, a dežurni poručnik je odbio da daje izjavu medijima. Povodom ovih pljački ja sam danas razgovarao sa komandirom stanice policije Bratislavom Trajkovićem u Gračanici i složili smo se da pojačamo mere bezbednosti u našem mestu. Znači, zahtevao sam da se u što kraćem roku, naravno, počinioce pronađu i kazne. I ostali meštani Čaglavice revoltirani su što policija ne čini dovoljno da uhvati lopove. Strahuju da bi njih mogla da zadesi ista sudbina. Šta ću ja ovde ako mi neko preti, ako me neko krade, ako ne mogu da radim, ako ne mogu da radim. Prema tome, svakim danom je sve gori i gori. Niko ne se seća bezbedno ovde. Kod komšije to će sutra i kod mene. Nema šta da se kaže, tu je možda najbolje policija da kaže sve što ona misli. Treba da budu pojačane i patroli i sve, a mi građani šta? Uđem u sobu, u jednu sobu sediš, a u drugu obijaju. Očigledno je da neko od ove gospode koji ulazi po kućama sarađuju i sa policijom. Policija treba da shvati da uniforme treba da nosi da bi štitila narod. Član opštinskog odbora za bezbednost Ivan Nikolić apelovao je na nadležne organe da se ozbiljnije pozabave problematikom učestalih krađa u mestima opštine Gračanica. Uglavnom su oni ta prva instanca koje se obraćamo, međutim informacije koje dobijemo od njih, osim toga da je istraga u toku, nas nekako čine nervoznim i s obzirom da se skoro ni jedan slučaj nije rešio, nekako njima vidimo samim tim i najveće krivce. Krađe po domovima građana u opštini Gračanica su učestali poslednjih godina. Samo krajem prošle i početkom ove godine zabeleženo je desetinu. Posle nedavne serije pljački srpskih domaćinstava, kosovska policija je uhapsila dve osobe, HB i RS, zbog sumnje da su izvršili krivična dela razbojnička i teška krađa. Međutim, kako nezvanično saznajemo, ubrzo su oslobođeni.